Danas smo ovde sa nekim novim aranžmanima koji su zaista prilagođeni novom dobu za jednu novu borbu, ali nikada bez cilja da srce bude otvoreno prema srcu. Dakle, kako god se menjala muzika i kako god se menjali aranžmani, to je Kosovskim Božurima i meni i Gavrilu Kujundžiću s kojim vodim ovaj ensambl već gotovo 15 godina, jedina misija, jedini zadatak, jer mi smatramo da je zaista čovečanstvo čitavo u velikoj krizi, da je pod udarom ljudsko srce, ono je, da kažem, neko ko se rodio u pozorištu i ko je na ovoj sceni provodio detinjstvo, jer je moj otac režirao tri velike predstave, a mama igrala dve prekrasne uloge u ovom pozorištu, Usnu letnje noći i Platonovu. Ja sam zaista rasla i na ovoj sceni i naučila sam i na njoj i na mnogima na kojima sam odrastala da se srce brani umetnošću.